Ja evo sada vozim Mercedes, vozio sam ja i DAF. Evo kolega je tu ispred i sad mi smo manje više tu jednaki, vi po opterećenju i vozimo zajedno, tako da jednaki smo što se tiče brzine, ajde da tako kažem. On je malo bolji uz brdo, ja sam bolji po ravnom, ali sve u suštini manje više smo jednaki. Mada važi naš mit da je Mercedes sila. Ok, mislim DAF, ja sam vozio DAF-a, DAF je fenomenalan kamion. Ali Mercedes je Mercedes ipak, znači šta, ne fali mu ništa, ide odlično kamion, ne znam šta bi rekao, jednostavno i udoban i sve to. Mečka je mečka. DAF je DAF, vozi ga kolega, vozio sam ga ja, ne taj kamion, ali DAF-a sam vozio, fenomenalan kamion, nemam šta da dodam ili da kažem na tu temu. Ali ono što je najbitnije od svega, zašto je on brži, zašto me tako sustiže svuda, to je zbog nekih rešenja koje su na DAF-u daleko bolja od Mercedesa. Ja ću to kasnije u sledećem videu da nasnimam kad budem izašao napolje, jer je DAF mnogo bolje obeležen i ne stvara konfuziju kod vozača kada izađe iz kamiona. Jer ja sada kad izađem iz kamiona, recimo hoću da sipam gorivo, ja sam već u problemu. Dok ja to nađem vamo tamo, a ključnu razliku pokazat ću kasnije u videu, zašto je on bolji, zašto je brži, jer očigledno on natoči gorivo puno brže od mene, iako su nam rezervoari isti što se tiče zapremine. Ali on je ipak brži. I evo da iskoristimo priliku dok nije krenula kiša, da pokažemo najbitniju razliku između recimo Mercedesa ili drugih kamiona u odnosu na DAF. Najbitnija razlika, vidi duže, njemu je obeležen gde je čep od rezervoara. Znači, ti kad dođeš, ti nemaš potrebe da tražiš gde se nalazi rezervoar, gde se nalazi ovo. Koliko se puta vama desilo da izađete pijani iz kamiona i nemate pojma gde je rezervoar? Ali na DAF-u se to ne dešava. Evo, tu je nacrtano. Nema. Znači, sve je rešeno. Ti ljudi koji voze DAF, oni se ne daju zbuniti. Mi ostali moramo da se snalazimo, neki stavljaju ovde nalepnice, svako se snalazi kako može. Šta da se radi? DAF je DAF.